Ej, alo. Ćao ti, gospodine, kako se zoveš? Ja se zovem David. Ćao, Bartone. Reci mi kad stižemo do sastanka. Pa znam šta, ja sam pod stresom. Ja bukvalno imam muku u mom stomaku. Jaj, pa ti imaš muku, jaj. Pa morat ćemo da idemo kod bolnice, da vidimo šta se dešava. Ali ne mogu da idem na sastanak 6:32, znači bukvalno je sad 6:30 ujutru, ustajem, znači već mi hvata grč. I moj mi se mišić zgrčio kad vidim svoje osjećanje. A roller coaster emocija. Konstantine, ajde sad reci njemu da mu ako kažeš nekim ljudima koji su prosti, ne kažeš da je i čak i Marko prost. Pa rekao mi je da zauzme mesto. I on je glup, on je i čak i degen. Pa znam, ali... Znam, ali ako nemoj njemu da mu kažeš da će opet dobiti traume, zar ne? Ajde, skockamo ćemo se, ajde. Evo, čao. Kako možeš njemu da mu kažeš? Pa ne znam, ja bukvalno ne znam, sine. Ali ja sam toliko, znaš da sam ja toliko besan na Marka. Ja sam čak i toliko besan na Konstantina, znaš. On je bukvalno, znači ovaj Marko je ožalošćen. Da, znači on je bukvalno htio da kaže, ajde, ti zauzmi mesto i onda ti, ajde se premisli tamo u onu, ono sveć, znači, ma mrš bre Marko, da li imaš mozak tvoj ili da li si ti ikad nekad obudio svoje osjećanje, da, rollercoaster emocija. Ma kakva je rollercoaster emocija, šta pričaš? Nije to šokantno da kažeš da su Marka slagali, to govorio rezimeu Marka, znaš, si morala da kažeš da je Marko glup, mora. Ako je Marko glup, onda znači da on više ne bude kao on. Znam, ali on, znaš da svaki dan zauzme mesto. On se uvijek zeza sa šefom. Pa da. Ali kako nije tebi sramota da kažeš opasnice, spusti loptu i zaigraj. Znači ja bukvalno živim bukvalno u mojoj glavi, ne dešava se puno sramoti od toga. Pa znam, ajde, ne znam kako su svi upućeni zbog toga. Znači, bukvalno mi ide na ganglije za francusku opel školu, čak i za đake i za one firme koje prave automobile. Sad ti malo popi. Pa znam, ali čovjek harmonija ukusa. Nemoj da kažeš da ću ja da probam azuki sladoled. O, to mi se sviđa. Ali to mi baš prija, znači ukusan je i lep je. Da znam, ali to se jednom prepliče, to se jednom i Max pita. Znam, ali ajde pusti me da jedem. A čekaj, da li je toliko jeftin taj sladoled? Pa nije malo jeftino, ali je od franka, bukvalno. Od franka. Kako je jeftin ukus. Zašto ližeš tako nešto jeftino? Pa ne znam da bi mogao da osjetim ukus, da li bi mogao da radiš u svom stilu. Ej, slušit ćeš konzolu, ej. Konzola staje opet ovdje. Da, znači, samo ti ostanem, idem ja samo do prodavnice da nešto kupim. Samo ti tu ostanem. I onda ću tamo da platim nešto novce. Joj, jel ima neki fešni, jel ima nešto da se kupi, možda za sladoled, ne, možda samo da idem do restorana, mogu i samo da idem negde, da skuvam ručak, ali nešto da kupim za božnju,
da platim, da nešto radim. Možda ću pozovem nekoga da kaže Cviku, da će, čukaj, se kaže ako pozovem Cviku. I on se meni javlja. Ćao Cviku. E, gde si bre? Cviko, rekao sam ti, ako se opet svađaš pre Marka što je on zauzeo mesto Cviko, ću odmah da si prekinu pozdravio. Da, Cviko. Cviko, ajde, molim te, reci mi zašto Iko mora da proba? Ma ja ne mogu da verujem. Pa vi se gadite, ajde, čao se. Evo, moraš negdje ići. Joj, idem samo za besplatni parking, da malo gledam bioskop. Ah, ovo bi tamo da uđem u ovo službe do brata, eto tako. Joj, ajde, nemoj da mi se zoveš, ko me zove? Max me zove. Ćao, Maxe. E, ajde, jesi uključio video poziv? Uključio sam kameru, sve je sjajno. E, idi tamo do igraonice. Neću tamo do igraonice, tamo ću da tamo nešto da radim. Da idem do ovo, da gledam bioskop. Ajde, čas. To jest, nije čas, nego, ajde sad tamo, vrati se u DD site i tamo nešto naruči. Neću da idem na DD site, evo čao. Dobar dan. To jest, dobro jutro. Dobro jutro, gospođice, dobro jutro, gospođice, ja se zovem Žana. O, čao, Žane, mogu li da gledam neki film o brodovima, o Titanicima, o ono koje potone? Možete slobodno da idete u salu broj 1. Ili možete da idete u 2. Ja, neću to. Čekaj. Evo ga. Ovdje piše, zauzimajte samo za gornje mjesta, nismo još na prve stolice, pa znam. Guten Tag, Frau Indianas. Bitte echte Cowboy. Tebe sam prespadnu Coca-Cola. Malo mi prepirće. Ali čak mi je šlek muka. Ja opet Marko, opet Marko me zove. Znači sad ću ga poludim od Marka. Moći ići do WC-a. Zaboravio sam da idem u WC, znači dosta sam gledao taj film. Ćao, idem ja. U redu. Nekako ću morati da idem kući. Da malo da nešto radim. Pazite film. 150 euro. Ok, nije toliko ni skupo. Ima lefti. Ok, doviđenja. Žal, doviđenja. Jao, je, kako volim ove prijatne stepenice. Jo. Ići ću tamo u službena vrata, da bi, eto ga, evo ga. Ej, šta ćeš ti ovde? Ne znao dugo da ovde živi. Ali čekaj. Ja, ajde, nemoj me zvati, ko me zove? Konstantin, opet. Opet? Ćao, Konstantine. Hoćeš da radiš svoj besplatni doživljaj. Pa kakav besplatni doživljaj? E, hoćeš da ideš na DD site da gledamo sve neke crtače u svim prevodima, tekstovima, svi neki Disney plus crtači, svi nešto o filmovima, nešto kao super filmovi, kao, eto. Često mogu da kažem da uskoro dolazi Noć veštica. Noć veštica, to mi se sviđa. Ok, znam, Noć veštica, u redu. Ali ovaj, šta će za doručak? Ne znam šta će za doručak, ali barem bi mogao da idem neki biftek.
Ali ja sam uzeo svoj Azuki japanski sladoled. Vidi ovo. Uj, ti se taj sviđa? Sviđa mi se ovaj Azuki sladoled. Pa ako ti se sviđa, možda je tako japanski. Sviđa mi se taj japanski Azuki. Ali ako ima sladoled radnje, tamo bi mogao da ideš sljedeći put. To ti nešto govori o rezimeu. Čekaj, ko je to tamo? To je Viktor. Upoznaj se. Gde si, Viktore? O, čao, Davide. U, tamo je, ti izgledaš kao neki klovn. Da, ja sam ti tvoj pravi. Daj da uzmem neki sladoled. Od koliko korneta? Ja ću od onog velikog korneta. Nije pubertekski, ali je tekst tekstura za mene. Jesi ti radnik ovdje? Nisam radnik, ali samo nešto dobro. Ej, nije ovdje dostupno da uzmeš kornet. Pa da, ali samo želim da uzmem nešto besplatno. Pa ej, čekaj, jel ti to kradeš? Ne kradem, ali samo... Ti ćeš završiti u zatvor što kradeš tamo sladolede. Evo, došao je Nebojša. Gdje si Nebojša? O, čao, gdje je Cviko? Ne znam gdje je Cviko, ajde pozove ga, molim te. Čekaj sam na put, on uskoro dolazi u Bosni. Tamo se uskoro stavio noć peštica. Znači, ja nemo. Ajde, čao ovaj ti, Konstantine. A, kako se provedeš danas? Pa, ovaj, Viktore, ne znam kako, ali... Morat ću ići kući. Ajde, prebiješ mi mozak. I meni, išto. Daj, nešto, jaj, šta sam imao? Čekaj, malo da nešto pročitam. Čekaj da uzmem. Čekaj, sam imao. Barack Obama 2009-2007, a šta je ovo? A taj je on 2016, čekaj, stani malo, stani sam ovdje, ne treba mi taj papir, baci Barack Obama i čak i Donald Trumpa nema. Ko je bio Barack Obama? Ćao.